I dobrodošli ljudi u novi video. U ovom videu je naš prijatelj tu i u nastavku reagirat ćemo na presmiješne stvari, tako da definitivno ostanite jer ovo će biti zabavno. O moj god, šta rade ovi? Oh my god, šta? Ovo je najluđa obitelj. Vidi ovoga. Kad gledaj ovo klinkicu. Jesi ti udarao ovak kad si bio mali? Jesam. O moj god, šta je ovo? Čo? Ošto. Aha. Ja, aha. Opala. O, zašto je ostavila dijete? Da. Gle, mali, vidi malo. Ja, lik. Isuse. Gle ovo, ne! Ma bravo, mama. Jo, vidi kebab, što je dobar. Može kebab. To je to. Najbolji kebab, da. Opala! Najbolje. Viš, ovo se vidi se iskustvo. Holidays, a vidi guard, ništa. Bravo, tata, evo jedan. Ode oko. Tata se naljutio. Nemoj mu reći sorry. Aha, sad će ići. A, viš kak je mama respekt. Da. Mama je u kazni je stavila ju je u kaznu. Respekt. Da vidimo šta će. Respekt. Vidi gorila. Stari je dobio. Ovo sam ja jednom radio. Da. Vidi ga. Vrtiću. Jo. Bravo tata, spržio si. Naložio. Božić. Naložio. Opa, gender reveal. Gender. Transgender. Vidi ga, gender reveal. Vidi ovo. Što je ovo? Što je ovo Infinite? Non stop se vrti u školi. Fontanost. Pušta vodu. Evo ovakav sam ja polagao. Za motor. Da, ja nisam polagao, pa ne mogu reći. Vidi stari. Ovo je moj deda. Opa. Vidi se da čovjek sa iskustvom kaže, nemoj, šta ćeš ti pričat? Pa. Opa. Sad ću ja tu tortu da jedem. Da. Okej. Bungee jumping. Opa. Aha. Vidiš, pravi mladenac. Op. Ovo kod nas je park. Ode rođendan. Dobro je odradio čovjek, ne da se. Evo ga, moramo... Tu crkvu. Bave se breakdanceom je vidio. Pa vidi ovaj. Vidio boksač, Ovaj sa Habibom ide. Evo ga, Volkanovski. Dobar. Ovo ništa. O, ja kad sam se šišao sam. Free cut. Besplatno. Da, pizza cut. Aha, Pizza. happy birthday to you. Sve, pa ništa nije, ova ne konta ova kaže. Opa, Vidi. ovo se malo zapalilo. To majstore. Ode. Ja. Da vidimo. Ovo nikad nisam ja vozio, jesi ti vozio? Nisam nikad ovo vozio, ovo nemam pojma. Uvijek se smijem kako drugi padaju, ne znam da li bi ja bio bolji. Ja, VR. To moramo probati. Da, VR ćemo probati definitivno. Pazi, ovo graf. Ču. Graf. Graf nešto tak desno. Kolica. Pa se ti sprdaj sa invalidima. A vidi sad. Hoda. Sprdaj se ti, da. Opa! O, previše. Previše godišnjeg odmora. Ovo je pravi tata godine kaže, ovo je tata godine. Vidi ovoga. Ovo je Photoshop, ovo nije stvarno. Ovo je Photoshop. Vidi ovoga, ovo je pravi bizon. Pazi ti ovo. Gle, stane 100%. Ovako ću ja da selim sljedeće godine. Evo, ovako ću ja sad kad dobijam neki pregled od YouTube, ovako ću ja. Nađem ženu. Gle, sad ćemo. Šta se treba? Opala, to. Da. Evo ga. Ovo već vidim. Nisam skužio. Okej, nije bitno. Žena malo sjela da odmori sve. Aha, malo. Super.
to kaže da je zdravo. Da, da, ljekovito blato, ljekovito blato. Vidi ovoga, Opa. vidi ovoga što radi. Ovo je šampon, šta je to? Da, da, nije udvara se kao mali. Da, vidi šampona. Evo ga mali, kaže, tek se rodio. Mali riba. Evo opet ovo. Bum. Ja mislim da ja to ne želim probati, iskreno. Ne, iskreno. Vidi ovog, ninja ratnici, vidi ovo. Ne, Bosanski ninja ratnik. Bizu, ovo je Srbi. Da, da. Kak Biza je. Don Biza. Vidi ovoga. Balon. A ono romantično. Kaže, vodit ćeš me na balon. Kaže, ovo sam uspio. Ovo je kao romantika, pazi. Ovo je Opa. Bravo, tata kaže. Vidi. Jo, vidi bakute. Vidi bakute. Bakuta propala sa zgrade. Real simulation. Da. Prevarili se, uzeli se keš. Ovdje neki roštilj, bit će dobar roštilj, kaže. Kaže top. Evo ga, potraga za Nemom. Puko memo. Puko Nemo. Ubila memo. Vidi ga ovoga. Vidi. Ja. A to im je kupanje Da, prvo. da. Kupanje na praoni. Kupanje u gori. Da. Vidi, pusti ovo, Tu. pusti. Ovo nije za šalu, ovo nije za šalu. Ovo su... Gledaj. Ostat će masalo. Samo je skočila, gospođa. Gospođa Betty. Vidi ovo. Bravo. Ajde zamisli, ode televizor. Aj, Lik muda. novi televizor od milion. Od milion kuna. Gender reveal. Vidi, Oj, girl. sam vidi psa je. Gender. Pas, 60 kila. Evo ovako sam ja kuhao. Protein. Ovo je protein. Ovako mama kad ja kuham. Tako mama prolije sok protiv kolnice meni u Vidi sok. ovo. Smack. Šta je ovo? Ovo nisam se nešto Nemam nasmio. pojma. Nešto. Da, Nisam se... pazi ti ovoga. Vidi ga, ratatuj. Spodar. Ratatuj. Opala. Malo teške noge. Nemoj, kaže, trenirat ništa, nemoj, to nije zdravo. Pazi ovog Vidi indijana. ovoga. Bum. Nije mi ništa. Ovo već vidim. Ovo ne. Opala, ovo kao u GTA kad Ojoj. igraš, znaš, Da. kad prolaziš. Ovo je sigurno GTA snimano. Ja Pa mislim. je, ovo je GTA 6. Ovo je GTA Ne, 6. zato je GTA po istinitom događaju, gledao sam ja sad. Ovo Evo, je trailer za GTA 6. evo, ovo je skijalište kod nas tu. Ja. Ćemo ići ove godine, ja idem na skijalište. Aha. Poslije tog odnosa. Gledaj ti mali što radi, gledaj tata. Opa. Ode. Super palac. Htio je kamin da otvori nogom pa vidiš kako Bog ga kaznio. Ne, vidiš šta je Da, gledaj ovo. Što? Ovo je lizard. Da. Podrijetlom iz Egipata. Da, on je, mislim, Srbin. Da, vidi ga, jastuk je bacio, dosta je bilo. Ovo je zipline. Ja, jesi kad probao? Ovo, zipline. A ovo neki dječji, nisam. Jesi ti probao? Ma ne. Probat ćemo, ajde. Može, sutra. Sutra, ujutro. Video. Ujutro u 5. Da. Zipline do posla, lagano. Zipline, 24 sata, samo zipline, čuješ? Da. 24 sata na zipline. Sljedeći ljudi video 24 sata zipline. Pazi, Christmas. Ovo je... Ne, kako se to zove, joj. Aha, video. Pade mali. Ode. Ovo mi je uvijek bio strah. Dijete poginulo. To mi je uvijek bio Video, kosilica. Šta je ovo, kosilica neka, dobro. Evo kad se igraš. Kad si se napio sinoć, pa nije ti bilo baš dobro. Vidi, kaže, vidi. Hi everybody, we're doing cheers. Cheers. Bravo. To će, puknut će, da. Očigledno. Predikto si, bravo.
Vidi ovo dijete radilo. Malo Znaš nereda. ti probudiš se ujutro umoran i vidiš da. ovo. Pasti je, u Pas džakuzi. džakuzi, dobro je. Ali on drži sok, znaš, da se ne prospe. Vidi ovo, ovo je naplatio, a sad treba spustiti. Megalitnu stijenu, gledaj ovo. Žena, jaka žena. Jaka žena. Evo, ovo je već. Pazi, ova Utrka. digla noge gore. Vidi, mali popravlja televizor. Čekićem, mali Čekićem popravlja televizor. Boga mi popravio. Zovem ga, Ovo su- definitivno zovem ga. Sutra treba popraviti jedan televizor. Ovaj će mehaničar biti kad uradi. Aha, kolač. Šta je to? Kolač, Šta unutra je kolač? nešto. Šišmiš jebote. Da, nemoj zezat. Nije to šišmiš, leptir. Da, vidi, tata šta zna. Tata zna. Joj, bako moja. Što uput od strane nekoga, Amerika. Pogodila ju kapija. Vidi Pazi ovo. dron, pazi Snimi nas, malo vidi ga je tata. Pazi. Viš šta tata zna, nema. Evo ga zipline na posao, 24 sata zipline. Gledaj, gledaj. Deda je bio električar cijeli život. Vraća se. Može jedan, ovo klasični, ma šta se može loše dogoditi. Opa. Osim slomit vrat. Ma da. Vidi ga, dolfin. Jesi kad probao ovo bez ovih? Jesam. A ne, on sa tim zapravo. Pao je nekak. Sa dopinom. Evo ga, udaraju po rakiji, čini mi se. Što je ovo? Boga. Da, opala. Baka nije zadovoljna, ne sviđaju se. Evo ovako ja i tata kad smo radili. Ja, jedna šakom još te udari. Te isto učeo, šta podu što si pa. Prebije te. Aha, evo opet ovo deda je još strašno. Ovo 8 sati, samo se nišu. I ljudi, hvala što ste gledali. Vidimo se u sljedećem videu, a ako vam se svidio ovaj video, definitivno šerajte, lajkajte i subscribeajte. Pa vidimo se u sljedećem. Pozdrav!